Sporo će još i upade. Ma neće mi biti sad. Đole! Ko zna? Ajde, ponedit ću da li... Palite nam šporet. To, kad Iva kaže, sad... Ovaj, će da spavaš, prase? Će da spavaš? Ja onda ne spava. On spava i za stolom čovjek. Imaš 4 časa spavaš. To znam, pitam te. Ko me zove? Rekla sam, ali ne vjerujem da će prije 7. Evo, možda još 15 minuta. Volim njene butike. Razumiješ, Marko, ja se na tebe nikad ne mogu naljutiti jer ja tebe gledam... Ali nemoj direktno seljački da me jedeš. Ne. Jer ja tebe gledam iz svoje perspektive. Ja tebe gledam kao sebe, da sam u realitiju ko je komentator. I komentarišem. Ne da bi se najebala majke, nego bi bila vidi. Razumeš? Drugo, ti imaš mnogo surovije riječi kad kreneš da vređaš nego ja, ali dobro, to je tvoje. Ono što ja smatram je ne uticanje da ti sad direktno utičeš, da ti nekog vučeš za nogu, za rukav ili bilo šta. Nego samo nametanje, sad sam to rekla za Sandru. Sam tvoj dolazak dok se on lomi ovdje, tvoj dolazak u pušionu dok sam ja u radiju i dok ja govorim šta govorim da ti kažeš ovo je strašno, ovo je katastrofa, ali moguće da ovo priča. Ne, to ja nisam tebe napuštio, ja sam svo troje ti, govorio. Ne ti, Sandra Rešić, da ti uđeš u pušionu i kažeš ovo nije... On sjedi tu i kaže aha vidiš, ali Sandra... Ali ne može Dalila ni da ćute ljudi. Da, ali pričam ti u njegovo ime. I onda on njemu uđe uvo, aha Sandra to rekla, Đedović kaže ovo. Bolje da se ja držim. Znači, ne razmišljaš svojom glavom, o tome ti pričam. Ne direktno tvoje uticanje da ti vučeš za ruku. On kad glavom razmišlja, on bi tebe nasisao kurcem. Kad srcem razmišlja, ne bi. To je kod njega problem. On mene nasisao kurcem kod Ognjena, da ne može, ono njegove one peckalice. Pa bolje da mi kaže jebem li ti mamu u pičku ovakva si onako, nego da me onako evo ti ono, evo ti ovo, evo ti... Pa to mu je način jebi ga, ima pravo da bira način. Ko što ste vi birali način kad mu je onaj govorio da se grlite, dok mu je govorio ti ćeš da plačeš i da se smeješ kad ja ođu. A ti posle otišla i izjebala se s njim. I to je isto. Dobro, ali razumije, ja da sam kalkulisala u bilo čemu, ja sada kalkulišem, ja bi sjedla napolju plakala. Ma ja se slažem. Ja bi sjedla napolju plakala, bila u ogrtaču i pila 10 bromazepama da kalkulišem. Ja se tu slažem. I bila najveća žrtva. Ne. Nego ću se izdignuti, ako treba posvađat se sa svima, ali reći ono što mislim. I bit će meni mnogo bolje, nego da čutim. Nemoj ti da mi se predstavljaš prijateljem, ja znam ženo kako ti mišljenje imaš o meni. Nemoš očima da me gledaš. Ma ja znam, vidi, ja znam šta se danas desilo. I zašto on ovako reaguje. Šta? Ja znam šta se danas desilo. Danas se desilo da je meni pala klapna i da sam ja krenuo, druže, da govorim... više jer mi se, jer presroj šef i stanica sa svih strana. Nalazio sam razumevanje, razumeo, do jedne granice. Kad se pređe granica, više nemam razumevanja nikakvog ni za šta. E, vidi šta se onda dešava. Ja ustajem, neće biti da je meni tu granica, da je Rešićki tu granica, da je Mići granica, da je Tari granica i da je celoj kući granica gde je meni granica. I ja ustajem i kažem i sad se odjednom oni svi javljaju koji su do juče ćutali i prave preveliki pritisak i na tebi i na ovo i na ono. E o tome ti pričam ja. Dok ti ne ustaneš i ne kažeš oni ćute. Zašto? Zato što svi kalkulišu te koje si spomenuo. A znaš iz kojeg razloga? Ne, nego se plaše da ja ne ustanem da branim nekog od vas. Jer ne znaju nikad koga ću kada. Ne, nego kalkulišu. Ako Đedović kaže ovako, to je mišljenje naroda. Mi ćemo se držati toga. Ako Đedović kaže kontra, e, mi ćemo zato što je to mišljenje naroda. E, nabijem na kurac sve te koji tako misle. Razumiješ? E, i sad, na primjer, ja njemu sam znao šta kažem za stolom. I onda je Sandra uletela sa opkladom da će se pomiriti, razludela ga. I mene sad pita. Da bi se pomirila sa Filipom, ja kažem je... nikad. Kaže ona sa Dejanom, ja se nasmijem. Kaže ona, ja ne mogu da vjerujem ovu. Pa ne znam. Pa čekaj, pa ne možeš ti... Nemoj, ja mogu sad da kažem tebi, neću nikad. Bizar da kažeš da bi se pomirila. Razumiješ, smiješa me. Stane mi, imam... Ne mogu da mi jedem sa ukusom. Evo ti, nemoj da mi daješ, znaš da ne pušim to. Evo ti sa ukusom. Neću, ne pušim to. Ovaj, šta sam htjela da kažem sad? Ja tebi sad 100 puta mogu reći, slušaj Đedoviću, ti ja nikad nećemo popiti kafu napolju. Mogu da ti to kažem. A
A ja to ne znam da li će se desiti napolje. Možda nas okolnosti navedu da baš i popijemo. Navodim sad tebe za primjer, naravno ću i popiti. Ako budeš i ti imao potrebu za njom, što da ne. Ali možda nas okolnost navede da se to desi. Možda dođemo zajedno u emisiju neku pa moramo pijemo. Razumeš? Ja ne mogu tebi sutra kažem, ej Viki, ti ćeš za 3 dana biti nesrećan. Mogu da ti u stvari kažem. A to ne mora, znaš da će biti istina. Da. Ne, nego kao Miljana, što pita mene Miljana, da li misliš šta se ne, nego mi je ne, prirodnije su mi tvoje reakcije prema caru nego njegove prema tebi. Jer vidi, zato što kalkuliše. Zašto? Zato što od početka kalkuliše. Od početka do toga da je trebao da me vređa pa nadalje. Ne kažem da nema pravo da kalkuliše, ima pravo da kalkuliše. Ali onda ako kalkulišeš, onda dođeš i pitaš mene šta da uradim sledeće. Na primjer, a ne da mi tu držiš, da meni srce preskače, da se meni javlja anksioznost i tezanje u grudima zbog plakanja, vriske i čuj dreke i svega ostalo. Ja neću kalkulišu. Neću! Pa on je ovo... Osjećaš me da sveštenika, Bože moj, kada si u realityu kad... Neću da kalkulišu. Kad se ispoveraš... Ti pričaš iskreno. Pričam iskreno! Maja je ovdje ušla sa takvim gardom i posle 24 sata se smuvala sa nikom imali seks. Ja sam uvek iznosila svoje mišljenje i svoje stave. Maja Marinković, nije ona. Ono što je ispričala... Nemaš ni ti karakter, nema ni Maja Marinković karakter. Niko, vi ste šuplje boce. Pa nema, ali onda ne pričaš tako o drugom ako ga ni ti nemaš. Vi ste ne do bog nikome. Ja ne znam da li ste na drvetu razli. Kaže Miljane sinoć isto. Kad me pitala za neko mišljenje, ne mogu tačno sjetiti. Slušaj Miljana. Ja sam tebi na početku realitija rekla, vaš odnos je bolestan, ali da ćete uvijek biti zajedno, hoćete. Da ćete se uvijek jedno drugom vraćati, hoćete. Zato što su pičke. Koliko god da bio bolestan. Zato što ne umeju da se odupru sitnicama i glupostima da bi dobili veće zadovoljstvo ali, u Marko, život. Ali Marko, i ti trebaš da ne zaboraviš to, da ti nisi u realitiju nikad bio sa osobom koju voliš. Ma ne u ali u životu sam se nalazio u sličnim situacijama. Spoljni život je drugačiji. Još Igor, ma nije. Spoljni život kad raskineš. Nije, to mi je samo opravdanje. Odeš, izađeš, ne viđaš tu osobu, eventualno ako se nekad sretnete u gradu, to je to. Ovde si 24 sata zajedno sa nekim. Ma nije to. E, jebi ga. Nemate čvrst karakter, karakter vam je klizni. Ja imam... Neki imaju klizni kao ja ti karakter, rekla, neko ja nema kao Viki karakter. Ja sam rekla Filipu kad je došao ovdje. Prvo nisam smatrala, prvo njegov prilazak da je bio iskren. Nego plašenje od situacije. Kad mi je prišao da razgovaram, ne, nemam potrebu da razgovaram s tobom. To je normalno. Pa to je odgovor! Zato i kažem da ja razumem tebe u tim situacijama više nego njega. To je odgovor koji je on trebao tebi da da pre nego ti Filipu caru. Zašto? Zato što je više povređen. O tome ti pričam. E, o tome ti pričam, da je pre on taj odgovor, pre bi njemu opravdao takav odgovor nego tebi, a ti si ga ispravno dala. A bavi se kalkulacijama, ja tebi... E, pa voli me kurac, neka kalkuliše, super, u tim kalkulacijama od mene više savjet neće dobit, niti ću ga slušati. Nek lupa zidove, nek lupa glave, ili će da mi liže bulju mjesec dana zato što je rekao duvajte ga, pa tek onda da porazgovaramo. E, do tad neće. E, pa može, kod mene mogu da ti oprostim, ali možeš se ponižavaš. E, pa. Drugačije neću. A to je drugačije to. Neću. Nikome. Nisam ni onima koje sam više voleo u životu. Mislim, koje sam voleo u životu, odnosno ove ljude za koje me zabole. Iskreno zabole kurac. Imam određenu dozu empatičnosti zato što sticajem okolnosti, poznajem prišao, porodicu. Jer ti meni da si prišao u mom odnosu ovom novom, da si rekao Dalila, ako budeš uradila to, ispašćeš ovo, ono, bit ćeš ostavljena. Ja bi opet uradila po svom. Znam. Ja bi opet uradila po svom. Ma i treba, ali nemo, nisi, ali ti meni nisi prišla, ispirala mi mozak satima. Razumeš? Da. I pravila se da me razumeš za nešto. Razumeš? I onda otišla pod napravila sranje. Ti spravila sranja svojom glavom. Da. E, ali ti mene pitaš i ja ti dam savjet. Izgubiš mi vreme, posvetim ti se i opet uradim. Pa šta, koga drkaš ti? Što me pitaš? Što me pitaš? Koga zajebavaš? Koga ti zajebavaš? E, to sam ja Gruji rekla. Nemoj me pitaš kad radiš po svom. Nemoj više nikada me pitaš, ni za što. I nema više da me prilazi da me pita. Nemoj, ja ne volim to podmuklo.